Okej, 2 sata posle ponoći je i ja snimam video. Nemojte da gledate ovaj video ako ne želite da budete ozbiljni, zato što u ovom videu neće biti šale kao što ste navikli i neće biti toliko zanimljiv. Ali ako želite da pričamo ozbiljno i da se malo posavjetujemo, onda ostanite uz ovaj video. Svaki naredni put kad vam neko bude ponudio neku drogu i kažem da to nije štetno, samo zamislite da vas taj neko pita i izvini, ali hoćeš da umreš? To je okej, okay, super je. Odlučio sam da snimim ovaj video zato što sam searchovao malo na netu i izašao mi je neki tekst o ljudima koji su konzumirali drogu i onda su se je ostavili. I onda su oni dali svoje slike pre, kao kako su izgledali dok su se drogirali i kako izgledaju sada. Ja sam bio šokiran time koliko ljudi mogu da promene svoj život, prvenstveno koliko mogu da ga unište nečim, a onda koliko oni su imali volju da ostave te droge i da krenu normalan život. Ali naravno ne podržavam ih uopšte zbog toga što su krenuli. Također, postoji mnogo razloga zbog kojih bi ljudi krenuli da konzumiraju drogu i zbog kojih krenu zapravo da konzumiraju drogu. Tako da pričat ćemo i o tome na kraju ovog videa. Znate da dosta tinejdžera u Srbiji sada konzumira drogu i čitat ćemo koji su najveći razlozi zbog kojih oni to uzimaju. I onda ćemo pričati malo o tome koliko je to okej. Šta ja smatram da je rješenje za sve to, jer prvenstveno znamo da samo pričanjem o tome može da se reši to i da, jer najveći razlog zbog kog ja smatram da tinejdžeri krenu da uzimaju drogu jeste neinformisanost, a naravno mislim da im je više muka priča roditelja o tome. Neinformisanost i pričat ćemo uglavnom na kraju videa o tome. Sada želim da vam pokažem neke slike ljudi koji su konzumirali drogu i kako izgledaju nakon što su je ostavili. Neću mnogo pričati o tome, samo ćemo brzo proći kroz ove slike. Ovako, prvo je devojka koja je na levoj slici bila, to je slika kada je uhapšena, ovdje piše na engleskom tako da ću vam ja prevoditi nešto. Na prvoj slici je uhapšena i ona se drogirala heroinom i amfetaminom. Napisala je kao danas označavamo 4 godine čišćenja od heroina i metamfetina. Eto, na primjer, ova droga je jeftina i dostupna je mnogo većem broju ljudi nego što su ostale droge. Tako da, kao što vidite, brzo izaziva zavist. Ova žena kaže da zahvaljuje se svakog dana Bogu što više nije ono što je bila. Ovdje imamo na levoj slici devojku koja je na levoj slici koristila ovaj metamfetamin i na desnoj slici je 10 godina bez metamfetina. Ova kaže da je veoma razočarana što je dok je koristila metamfetamin bila veoma loš čovek, krala je od svojih drugova za drogu, krala je od svojih roditelja za drogu, od svoje familije, lagala je, varala je i povređivala je ljude koji su bili dobri, povređivala je dobre ljude. Veoma je drago što je preživjela sve to i što je sada postala mnogo jača i bolja osoba i veoma je ponosna na sebe. Sljedeća slika je devojke koja na levoj slici koristila heroin, na desnoj slici je 8 mjeseci nakon heroina. Ona je postavila ovu sliku na Instagram i napisala je 8 čudesnih mjeseci borbe. Tako da, evo vidite da heroin izaziva neke čudne stvarčice na licu. Ja prvenstveno ne bih uzimao drogu zbog izgleda, a onda ćemo poslije pričati o svemu ostalom. Sljedeća slika je devojke koja na levoj slici koristila također heroin, a na desnoj 2 godine i 3 mjeseci nakon konzumiranja. Kao što vidite, na prvoj slici izgleda toliko starije. Da, evo, na primjer, ono što nikako ne smete da dozvolite je, na primjer, da uzmete drogu zbog društva ili zbog, što je najgore, dečka. Ovu devojku je naveo dečko da uzme heroin.
navukao je na to, jer je on smatrao da je to najbolji razlog da se ona reši probleme u porodici koje ima. Što je retardirano, bukvalno. Nju su uhapsili i onda joj je gradski, kao, kako se to zove, gradski sudija smestio u rehabilitacioni centar i ona mu je veoma zahvalna na tome. Imamo ovde takođe ženu koja je koristila amfetamin. Na desnoj slici je 6 godine bez amfetamina. Zadržala ovu sliku da bi se podsetila na to kada se osjećala poraženo. I sada kada gleda ovu sliku desno, često kaže sebi, wow, uradila sam to, postigla sam. Ona slavi danas 6 godina čišćenja od svih droge koje je koristila. A takođe preporučuje svima koji, ako trenutno koriste drogu, da iako se nalaze u tim užasnim noćnim morama, da ih zamoli da im kaže, to jest da postoji uvek nada. Možete da pobedite sve i da imate lep život, tako da nikada nije kasno. Ja se izvinjam ako malo ne pričam povezano jer vam prevodim direktno sa engleskog i onda mi je malo nezgodno. Evo, na ovoj slici možete da vidite čoveka, to je fotograf koji je koristio kokain i heroin i 10 godina bez kokaina i heroina. On je rekao da kada ste na drogama nikada ne razmišljate o tome da ste u mogućnosti da se vratite nazad gde ste bili ili nekada blizu da živite normalnom životu. Da živite blizu normalnog života, to jest da živite normalan život. Ali vi možete, ne tako lako, ali možete. Hoće da kaže da nije bio nije bio loša osoba i sebična, ali sada mnogo više brine o drugim ljudima, o ljudskosti i gleda na to na drugi način i kaže da je mnogo više osjećajnija osoba o životu. Kao što vidimo na levoj slici je devojka koja je koristila drogu i na desnoj slici je 3 i po meseci bez droge. Sada ćemo pročitati. Ime ove devojke je Vanessa. Sada ću požuriti malo da vam ne bude dosadno. Evo imamo takođe dečka koji je 6 godina bez opijata na desnoj slici. Evo devojka koja je koristila heroin na levoj slici i na desnoj je prestala sa korišćenjem heroina. Samo ću pročitati, počela je da uzima heroin kada je imala 14 godina, sada je 20 godina, radi kao vaspitačica. Evo sada vidite sliku čoveka koji je koristio kokain, heroin i ekstazi. Na desnoj slici se vidi da je počeo da se bavi sportom i da je ostao van toga. Čovek na levoj slici je koristio drogu, na desnoj je 13 godine bez droge. I kao što vidite, sve se bukvalno promenilo. Ono što sam primetio jeste da droge izazivaju dosta rana na licu, tako da ja prvenstveno zbog toga ne bi konzumirao drogu. A sada ćemo čitati nešto. Sada ćemo ukucati na Google zašto tinejdžeri koriste drogu, čitaću razloge i komentarisati ih zajedno sa vama. Zašto tinejdžeri koriste drogu? Prvi razlog je zato što svi to rade. Ne. Definitivno ne rade to svi. I to je katastrofa razlog da biste koristili drogu. A i u slučaju da to radi svi, eto vi poželite da budete drugačiji i nemojte to da radite. Tinejdžeri koriste drogu zbog bežanja i samolečenje. U nedostatku pravog okruženja kada je prisutan problem, ali nemaju osobu sa kojom bi mogle da razgovaraju, traže pomoćna sredstva za raspoloženje, ali i sredstva da se nose sa svakodnevnim problemima. Ok, imate problem i nemate kome da kažete u vezi tog problema. Ako budete konzumirali drogu, nećete reći drogi i droga vam neće reći savet za rešenje tog problema.
ono što je mnogo bolje je da nađete nekoga da mu ispričate to i da vidite šta će vam on reći. Ali u slučaju da ne želite to nikom da kažete, to jest da ne verujete da nekome to kažete, svakako ne treba bežati od toga. Probajte da se sami suočite sa tim. Jer jednostavno vi ćete uzeti tu drogu i vama će biti lepo na pola sata, uništit ćete ko zna koliko organa, ko zna koliko će to škoditi vašem telu i za pola sata će taj problem biti opet tu. Znači, taj problem neće otići za pola sata, bit će tu i ako ponovo uzmete drogu i opet nestanete iz ovog sveta na pola sata, taj problem će opet biti tu. Samo ćete imati još veći problem i još veći problem i još više problema koji će zahtevati još više rešenja. Ako vi budete uzimali drogu još više, onda će to zahtevati još više problema i još više i svega još više i nikako neće ići na dobro. To je isto kao gradivo u školi koje ne naučite i onda krenete sa bežanjem i smatrate da tipa ja ću da odem sa časa danas, to ja radim. Ali sam ja svestan da ako ja pobegnem, da ako sam siguran danas pobegnem, a sutra ću naučiti to, onda je to u redu. Znači, ako ja znam da sam takva osoba koja će stvarno naučiti, a nije stigla tad, onda je to u redu. Ali ako ste vi osoba koja će odložiti danas za sutra, a sutra već ima još jednu lekciju plus, pa onda će sutra pobeći i odložiti za preko sutra, pa će preko sutra imati još dve lekcije da nauči, e onda je to problem. Tako i sa drogom, ali kada vi budete uzeli drogu, sve su manje i manje šanse da rešite te probleme i da prestanete i da se rešite droge. Tako da, to vam neće pomoći da rešite probleme, problemi se rešavaju na mnogo drugačije načine, pričom, razgovorom, razmišljanjem i na kraju krajeva, ako ne možete da rešite nešto, morate da se pomirite sa tim, ali prvenstveno trebate da probate da pričate sa nekim, to jest prvenstveno treba da probate da rešite to sami sa sobom. Ako niste u stanju, onda treba da pričate, jer smatram da svako ima bar jednog prijatelja. Ako nemate, imate profesora u školi, imate pedagoga u školi, možete pedagogu da se obratite, on sigurno neće imati potrebu da ispriča to nekome, jer nije to poenta, razumete? Možete bilo šta da mu kažete, on sigurno neće to ispričati nekome. Također, sljedeći razlog je dosada i sticanje drugačijih prijatelja. Potreba za uzbuđenjem, rizikom, bekstvom od školskog neuspeha. Dosada. Meni kad je dosadno, ja mogu da nađem 1000 stvari da radim. Znači, možete da izađete napolje sa društvom. Ako je sad zima, možete da idete da se grudvate. Ako vam je hladno, možete da idete negde da igrate bilijar. Bilo šta. Sticanje prijatelja. Ako vi, na primjer, nemate prijatelje, što mislim da svako može da nađe prijatelja koji mu odgovara, a ne da se prilagođava nekome ko nije isti kao on, samo da bi mu bio prijatelj, ali u slučaju da nemate, da li bi vi želeli da imate prijatelja koji zna, znači ljudi koji koriste drogu, znaju koliko je droga loša i svi su svjesni i svi se kaju što su je ikada uzeli, da li vi želite da imate za prijatelja nekoga ko će vam reći evo probaj ovo, super je, a zna da nije dobro i on je svestan da to ne valja i svako ko je uzeo drogu i navukao se zna da to ne valja. Da li vi želite uopšte takvu osobu za prijatelja i da li vi uopšte tu osobu možete da smatrate prijateljem ako ona zna da nešto što vam daje je loše i zna da će to vama škoditi, da li je vama okej da vam ta osoba bude prijatelj. Ja inače imam dosta prijatelja koji puše cigarete, na primjer. Ja kad izađem sa njima napolje, ja pričam sa njima dok oni puše cigarete, ali ja ne moram da pušim cigarete jer ja mogu da pričam sa njima o nekim stvarima koje nemaju veze sa cigaretama. Zapravo hoću da kažem da vama ne trebaju prijatelji sa kojima ćete pričati o drogi ili cigaretama, već ako oni to žele, oni mogu to da konzumiraju i ako njima to pruža neko zadovoljstvo koje uopšte, što inače uopšte ne pruža zadovoljstvo, nego jednostavno ako vi njih ne možete da nagovorite da ostave tu drogu, nema veze, družite se s njima, samo nemojte da dozvolite da vas navuku. Budite karakter, kažite eto ja ću
svi konzumiraju neku drogu, svi puše cigarete. Ja neću, eto, bit ću drugačiji, neću da pušim cigarete, jer zašto bih pušio? Prvenstveno štete zdravlju, štete lepoti, sve mu štete, a nema nekih stvari koje su dobre u vezi toga. Odete na neku žurku i kažu vam, znaš kako je ludo, kao uzmemo drogu i znaš, ludnica je. Ali meni je ludnica i kad odem na tu žurku i ne uzmem drogu, jer igram, zezam se bez droge. Manjak samopouzdanja. Naravno, znao sam da je ovo jedan od razloga zašto neko uzima drogu, ali ako neko već nije siguran u sebe, da li ste sigurni šta ćete raditi i kako ćete se ponašati kada budete uzeli drogu? Da li mislite da ako ovako smatrate da ne zadovoljavate neke kriterijume, da li smatrate da ćete ih zadovoljavati nakon što budete konzumirali drogu? Ne. Ništa vam bukvalno neće pomoći to što ćete uzeti drogu. Samopouzdanje se podiže na neki drugi način. Naprimjer, ja sam dosta bio bez samopouzdanja i onda sam krenuo sa YouTube-om. To je isto kao kad bi krenuo sa drogom, samo što sad mi se popravilo samopouzdanje, a da sam krenuo sa drogom, verovatno bi izgledao ovako. Tako da, ja sam izabrao mnogo bolji put i smatram da ćete vi izabrati mnogo bolji put u životu. Trenutno zadovoljstvo. Da, o tome sam pričao na žurkama i onome. Znači, vi ćete dobiti to trenutno zadovoljstvo, ali to zadovoljstvo će proći i onda će doći mnogo gori momenti od tog zadovoljstva. I mislim da 1000 puta sam ovde rekao više bez potrebnih stvari o tome da li treba. I mislim da više ponavljam se 1000 puta, ne treba vam, ali stvarno tako mislim. Razlozi za početak konzumiranja droge. I što se tiče neobaveštenosti, evo, ja sam baš zbog toga snimio ovaj video da možda nekome sutradan, možda se sutradan neko seti da ne proba drogu kada mu bude bila ponuđena zbog ovog videa, tako da nadam se da će nekome pomoći, a ako pričam u prazno, onda nema veze, vidimo se u nekom sljedećem videu kad se budemo zezali, ali nadam se da će nekome ovaj video pomoći. Sljedeće je, žele da budu drugačiji. Pa postoji mnogo ljudi koji konzumiraju drogu, tako da nećete biti drugačiji, samo ćete spadati u grupu debila i retarda koji uništavaju sebe. I ja se izvinjavam ako gleda neko ovo koji konzumira drogu, ali eto, za mene ste vi debili retardi koji uništavate sebe i ne razumem zbog čega to radite i znate da uništavate sebe, tako da pokušavajte što pre da izađete iz toga i manite se tih stvari, već život je mnogo lepši bez tih stvari. Iako znam da, iako ne znam kako je to, ali iz iskustva ovih ljudi čije smo slike malo pregledali i pročitali neka njihova iskustva, eto, znam sad da nikad u životu ne bih probao drogu, jer znam da nije dobro i da su svi srećni kada je ne koriste. Žele da su u trendu. Pa zapravo droga uopšte nije u trendu. Možete lepo da se obučete, ako želite da se istaknete, možete da uradite nešto. Evo, na primjer, žele da budu različiti. Evo, ja sam krenuo sa YouTube-om i tako sam bio. To je nešto što me učinilo drugačijim. Obukao sam ovu majicu, drugačiji sam. Znači, možete na dosta načina da budete drugačiji. Na primjer, dosta ljudi ne voli farbanje. Meni je okej da ako želite da budete drugačiji da ofarbate kosu, iako ste muško, iako ste žensko, nema nikakve veze. Ofarbat ćete tu kosu, ona će porasti za 2 mjeseca i to je to. Biće vam 2 mjeseca drugačiji, bit ćete drugačiji, bit će vam zanimljivije. I to je mnogo bolji način nego da krenete da uzmete drogu, da uzimate drogu i da tako pokušate da budete drugačiji. Svaki naredni put kad vam neko bude ponudio neku drogu, i kažem da to nije štetno, samo zamislite da vas taj neko pita i izvini, ali hoćeš da umreš, to je okej, super je. Znaš, kao to je full i stvarno ništa neće da ti bude, samo ćeš da umreš. E, samo se toga setite, znači to nije bukvalno, možda vi nećete umreti od te droge. Ali svakako ta droga ne vodi ka ničemu drugom, sem ka smrti, tako da samo zamislite da vas je to pitao i ja se nadam da će vaš odgovor biti ne.
da ne želite da umrete i da ne želite da vas nešto vuče ka nečemu što treba da bude prirodno, a ne nadprirodno, i da ne ubrzavate svoj život, već da ga pustite da teče normalno kao što i treba da teče, a ne da ga skratite za, ne di Bože, 50 godina. Takođe, sad sam pročitao da su neke istraživanja rađene u Srbiji i da je mnogo veći broj dece koja nisu zadovoljna svojim životom, koja su povučena u sebe, koja su nesigurna, i to je takođe razlog zašto oni uzimaju drogu, ali pokušajte da rešite to svoje zadovoljstvo. Isto kao što krećete da stavljate hate komentare u videima i pokušavate tako da rešite probleme, nećete ih rešiti isto kao što ih nećete rešiti ni drogama. Pokušajte da nađete nešto što volite da radite, nešto što vam je zanimljivo. Ako vam je dosadno sa vašim drugovima, idite negde, zezite se. Ja kad sam bio manji, što takođe, na primjer, možda nije dobro, mi smo posjećivali napuštene kuće i zezali se po tim napuštenim kućama, jurili se, ali nikada nam nije padalo na pamet da uzimamo nešto što je štetno. Nas su dovoljno roditelji vaspitali, ali smatram da ne može toliko vaspitanje roditelja uticati koliko može vaš sobstveni odabir i karakter vaš da utiče na to da li ćete uzeti drogu ili ne, i ne mogu roditelji da se krive za vaspitanje, jer vi kada krenete, na primjer, dođete u doba tinejdžera, vi ne slušate nikoga, vi slušate samo sebe. U pubertetu sam htela da kažem, kad ste u pubertetu, vi slušate samo sebe. Ako ste vi sami dovoljno sigurni u sebe i ako imate taj neki stav ili karakter, onda vi nećete uzeti. A ako budete uzeli, samo smatrajte da ste veoma slabe osobe i da nećete uopšte dobro proći u životu. Ako nemate karakter svoj, nemate svoj lični stav, jednostavno ljudi, radite kako vam ljudi kažu, nikako nećete dobro proći u životu. Samo imajte svoj stav i ne dajte drugima da odlučuju umjesto vas. Znači, vi odlučujete u nekom trenutku i ne dajte drugima da menjuju vaše mišljenje. Znači, ako vi dođete na neko mesto i vi ste u fazonu kao ne želim da koristim drogu, onda dođe neko i za 5 minuta vas ubedi da u stvari treba da uzmete jer je to cool ili će vam biti bolje, onda ste vi toliko, ne znam kako da kažem, podvodljiva osoba. Ako toliko lako neko može da vas nagovori, onda stvarno ne znam, treba da porazmislite o tome i da sednete i dobro porazmislite o tome, još jednom ću reći, i da vidite da li je stvarno to dobro za vas ili ne, ali ja vam odmah kažem da ne, ali vi sami razmislite. I ne želim više da brbljam u ovome, želim da kažem da bi to bilo to za ovaj video. Neću uskoro biti ovako ozbiljnih videa, možda i dosadnih za vas, možda sam previše ponavljao, ali sam želeo nekome da pomognem. Spremam vam dosta zanimljive videe što se tiče skečeva i videa koji treba da izazovu smeh u vama, ali mislim da je mnogo bolje da se smijemo nego da ovako ozbiljnije pričamo, ali kada za to dođe potreba. Ali ako sam ja donekla osoba koja može da utiče na vas, onda mi je drago što sam snimio ovaj video i izdvojio pola sata od vremena koje sam mogao da provedem u spavanju, bar da sam jednu osobu predomislio od toga, na primjer ako je bila u nedoumici da li uzeti drogu ili ne, ako sam bar jednu osobu odvratio od toga, drago mi je. I ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i šerujte ga da što više ljudi vidi ovaj video, komentarišite da što više ljudi vidi ovaj video i da pokušamo bar nekoga da spasimo. I to je to, ljudi, vidimo se, ćao! That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a